Treća tatina. O što ga sliniš? Reci, mama, ja ne slinim. Ja ne slinim, mama. Kako se tako može sa mnom razgovarati? Da. Gdje se držim brcu, soka. Finog soka. Pa joj, da. Slinko. Slinko. Muško slinko, ej. Slišam. Muško slinko. Ej, ne može zaviti. Muško slinko. Ne ljudi se čovječe. Jezik se sredi luka. Lozović. Ivane, kaj je bilo? Kaj mama radi? Da. Pa uzmi ga sebi, ljube. Opet. Ivane. Ivane, vidi me. Gledaj me. Ivane, alo. Alo, Ivane. Ivane. Ej, kam gledaš? Bu. Nije mogu više zanimljiva kamera. Ivane, alo. Ivane. Ne zna. Gleda on kako prolaze auti, gleda ljude. Pa on će bit ko mali Noa. Ivane. Ivane. Viš kak je to. Viš kak je to, Ivane. Ivane, ej. Če puravi. Ivane. Alo. Ne znam ti se ne obratiti. Ne gum gleda. Di si? Ajde, smješak. Ivane. Tatino. Gledi tamo. Di si? Gle me. Gle me. Ivane, halo. Bu, ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. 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 Da. Ne, ne. Ne, ne. Da, da. Da, da. Ti si da, da. Ne, ne. Da, da, da. Ne, ne. Da. Ne, ne. Ne. Da. Da. Ne, ne. Da. Ne. Da. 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 Ti si da, da, ne, ne. Da, da, ne, ne. Ivane. Gle me. Da vam zbogljivo pravo. Zločiste mali ljudi. Inovac. Mali puš Linko. Ivane. Ivane. Kako mu se? Kako? Kako sam pucao veliku? Šta je br? Šta je br? Ivane, daj digni glavu. Tak kusta slina ide iz usta. Čekaj, gledaj ga. A molim, curi, kaj? Jel imaš ti kakvu marmicu? Čekaj! Jel imaš one, hoćeš one vlažne? Da, izvalit ćeš se pa ćeš... Jesi ti tu u bunkeru vlažne? Da. Izvalit ćeš se, Ivane, pa ćeš opet glavom bubnut, nemoj to raditi.
Dođi da ti tata obriše. I ne vidi. Evo ga. I ne jedite. Ne jedite. Sve si nežno mrvio u kolica. Ha, čuje ga, ha. Ivane, ne se tak izvrtati. Zločeš ti si, znaš. Ivane, ne. Gle, Ivane. Ovo je kamera, ti snimi. Šta? Nešto me piklo. Osušeno je bilo pa je piklo, pa me piklo. Znaš šta Ivane, dosadan si malo. Sad već posto. Nigdje nemaš mira. Imam, mama, imam. Gle. Ivane. Vidi me. Ivane, alo, Ivane, stani malo. Onda je požuri s tim slikanjem pišanica. U kameru, tak bravo. Eto ljudi, vidimo se u idućem videu, pozdrav, do tada uživajte i da pratite nas u novom videu. Što te povratio, prvo meni ponozi.